1, 2, 3, 1, 2, 3, okej. Ne, nisam sada snimila ceo uvod i shvatila da nemam upaljenu kameru. Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. Ulazim sada u studio i krećem da nameštam opremu, da je vraćam u prvobitno stanje, jer je ovdje bilo svašta ispomerano. I shvatim da na pozadini imam zakačene novogodišnje svećice, što znači da nisam snimila od novembra ili decembra ovdje. Ova nedela je prirodna, jel? Prvo sam krenula da se namanjem u fulu, nakon ove šminke treba da dođe ona moja frizura sa talasima. Inače, ako niste pogledali taj video, on je prethodni, tako da obavezno to uradite. I onda stanem i kažem, Dunja, realno 10 sati je, nećeš moći lepo da spavaš sa loknama, brinut ćeš cijelu noć da li su dobri ili nisu. Reko, i ovako mesi, izgleda super. E sad, kad sam izašla na kišu 5 puta, više nije tako super, ali nadam se da ćete bar uživati u moje priči. Ono što danas radimo jesu utisci o novim proizvodima. Ovo su proizvodi koje sam generalno koristila decembar, januar, februar, mart, april. Tako da ne znam kako da nazovem ovaj video kao prva četvrtina godine, ne znam, Q1. Tako da nadam se da ćete uživati. Imam neke proizvode koji su mi stravi, imam neke proizvode koji su mi nako, može i ne mora biti. E, ajde kao zdravlje najbitnije, ajde kao datu da krenemo. S obzirom na to sam putovala dosta u aprilu i da se najčešće razbolim nakon putovanja, pogotovo ukoliko imam nekoliko vezanih. Ovaj put je to bilo Australija, Italija, Opatija. I sve je to bilo onako dosta hardcore, da ne kažem HC, kako kažu mladi i ludi. Kuma mi je preporučila da počnem da pijem vitamin C i da oni porodično piju. I da prosto je ovo prva zima koja je protekla da oni nisu bili bolesni. To nije delovalo na moj glas. Glas mi je pukao, mislim da je to Enina krivica. U pitanju je vitamin C od 500 mg od firme Solgar. Ja sam svoj vitamin C kupila u Liliju i pijem jedan dnevno. I nisam se razbolela ni na jednom putovanju. Tako da nastavljam da pijem, a obavestit ću vas ukoliko je efekat ne bude kakav je do sada. Ovo pijem od početka aprila, znači ima već 30 dana. Mogu da vam kažem da je dosta skup, u smislu toga da 50 ovih kapsula košta negde oko 2600, ali postoji veliko pakovanje. Kapiram naravno da je veća ušteda ukoliko je veće pakovanje. Ja mislim da je ovo trenutno moj parfem života. Ovaj sam baš brzo potrošila, s obzirom na to da sam ga kupila recimo kada sam se vraćala iz Australije, znači nemam ni mjesec dana. Prethodni nisam potrošila, nego sam ga držala u kolima. Ako se sjećate, priča se ista storija, neko mi je ukrao, mislim, u perionici, zato što nemam ko drugi. Ja nisam, baby kaže da nije. Ovo je najlepši miris na svetu, Dior Joy, dosta skup. Rekla bih da ovo malo pakovanje od 50 ml košta negdje oko 90.000 dinara, ali bukvalno vredi svaku kap i svaki dinar, nećete zažaliti. Mislila sam da u glavi kao imam neki koncept, kao kako ću da idem. Sljedeći recimo može da bude Fenty Beauty Pro Filter Concealer. Moj je u boji 190, zaista je odličan. Ima neku srednju pokrivnu moć, više srednje ka više pokrivnu moći. Što mislim da jeste bitno za concealer, zato što ne možemo se igrati sa područnjacima. Posmatrat ćemo Tarte Shape Tape kao boginju svih concealera i reći ću da on nema pokrivnu moć kao Tarte Shape Tape. Što je u neku ruku dobro, što je u neku ruku loše. Dobro zato što nekada Tarte Shape Tape bude previše jak, u smislu da mi se posle cijelog dana skine pola šminke i jedino mi Tarte Shape Tape ostane. Tako da u nekim situacijama je previše jak, on je tamo negdje na pola, dovoljno da pokrije, a opet ne pretjerano jak i ne pretjerano težak. Mislim da je ovo concealer koji zaista može da bude dobar za različite tipove kože i mogu da vam kažem slobodno jedan od mojih omiljenih koje sam ikada probala. Sljedeći proizvod je jedan od proizvoda života. Ovo je proizvod koji ste sigurno svuda vidjeli po Instagramu, po svim živim YouTube videima itd. I ja ga dobijem recimo negdje krajem prošle godine i krenem da koristim Glow Tonic i ne vidim ja tu nikakvu veliku promjenu. Dođem do pola ovoga i dalje mislim kao ok, ništa specijalno, nije ništa toliko ono out of this world da bih samo ovaj koristila i negdje mi se zagubi. I ja sad uzmem po običaju nešto sad treće i vidim nije mi to to. Nije mi tako sjajna koža kao što bude posle, a srbi me nos, nemoj samo da se danas svađam. Meni koža nije sjajna kao kada koristim ovaj.
Nijedan mi ne očisti kožu kao ovaj tonik. Ništa na svetu mi nije dobro kao ovaj tonik. Od tada sam potrošila tri ova cela velika tonika i probala sam ljubičasti. Dakle, isto Pixi i opet nije mi to. Od tada koristim samo ovaj. Danas sam ovaj kupila u Delti i onda, baš zato i znam, zapamtila sam cenu, košta 1.500 dinara. U Londonu sam kupila prethodni i mogu da vam kažem da sam ga platila dosta više, recimo za 500-600 dinara više. Tako da, ukoliko niste probali, ovo je preporuka života. Ono sa čime skidam šminku jeste Biore umivalica iz DM-a i o tome sam već pričala, a ono sa čime volim da se umivam kada nemam ceo dan šminku na sebi i onako želim laganu umivalicu jeste Aphrodite Clean Face čistilna pena, odnosno pena za čišćenje, normalna do masne kože i ima, da li je realno, ja snimam jednom u šest meseci, imam happy hour na telefonu, svi mi pišu šta je ovo. Hijaluronska kiselina i ekstrakt limuna, savršena stvar, toliko se osjećam prijatno kada se umijem sa ovom penom i generalno pre Afroditine pene, nisam koristila pene kao umivalice, jako mi se to dopada kao koncept. Svakako, za sve proizvode o kojima budem pričala, ostavit ću vam linkove ispod. Kad smo već kod nege, sljedeći proizvod jeste Balea Body Schaum Mousse Oil. Zarter Schaum verwandelt sich in pflegendes Öl. Spendet 24, kako se kaže, sati. Ur. Je sad tako kaže, mama je sad tako kaže. 24 Öl Feuchtigkeit. Feuchtigkeit, jeste me čuli? Feuchtigkeit. Dakle, ovo je limited edition Mousse Oil pena koja se pretvara u ulje. Ovo me je bacilo na pod. Ovo toliko fenomenalno miriše da nemate pojma i piše da je za veoma suvu kožu. Vi se bukvalno istuširate, izađete iz kade i nemate potrebu, jer naravno da nemate vremena jer kasnite, nemate potrebu da mažete kožu. Tako da, ako ste taj tip, kasnite, žurite, bitno vam je da vam je koža hidrirana i da ne izgleda kao ispucala stena. To je proizvod za vas. Sjajna stvar i s obzirom na to da je ovaj sad prazan, već sutra ću kupiti novi. Svaki dan kada okačim bilo koji story, prvo pitanje bude koji pudar imaš, kako ti je tako lepa koža. Koliko je do pudara, toliko je do nege. Morate prosto da vodite računa o tome da uvek prethodno očistite lice, uvek dobro nahranite kožu itd. Ono što ja radim, očistim lice sa tonikom, sačekam da mi se osuši i stavim neku od sljedećih krema za lice, Clinique Moisture Surge, za koju znate da je uvek koristim. To može biti La Mer i to može biti Hydra Patch od Aphrodite. Sad ću vam reći po nešto o svakom od ovih proizvoda. Recimo prvo Aphroditin Hydra Patch, vrlo lagane teksture, jako dobro hidrira, nije ni masna, ni teška na licu, nije ni previše gelasta, što u nekim situacijama ne volim. I ovo sam koristila tokom proteklih par mjeseci, a najviše u aprilu, jer kada često putujete avionom, jako vam se isuši koža u avionu i generalno na putovanjima menjate klimu. U Australiji, na primjer, mnogo suv vazduh i onda sam morala dodatno da se hidriram, jer kakav god puder da stavim, baš onako mi izrazi reljef lica i prosto sam se osjećala odvratno. I onda sam se trudila da sa što više proizvoda hidriram lice, uglavnom najviše sa Hydra Patchom. Sljedeći proizvod sam koristila u proteklih nekoliko mjeseci, to jest od decembra. Bila je ova La Mer krema, Moisturizing Soft Cream. Dakle, postoje tri konzistencije u zavisnosti od toga kako vam je koža, iako prema nekoj njihovoj teoriji La Mer ne razlikuje tipove kože. U Annabella Beauty Spotu, kada sam bila da prođem to cijelo La Mer iskustvo, su mi rekli da soft cream, koja je onako ni masna, ni gelasta, znači opet nešto između, jer takav tip ja generalno volim. Ono što mogu da vam kažem za ovu kremu jeste da je preskupa. Krema čini mi se košta 20, sad ću vas slagati, zaboravila sam, oko 200 eura. Prvo što smatram da je to jako mnogo novca da izdvojite za jednu kremu za lice. Ja sam potpuno pala na priču o tome kako je krema nastala, kako je to fenomenalna priča itd. Onda sam došla kući i malo istražila to i onda sam pomislila, ok, možda je ovo samo dobar marketing, jer se vi stvarno zalepite, priča je ono, poluemotivna, ćerka, otac itd. I onda sam čitala razne blogove gdje je pisalo da je to
sve izmišljeno. Da mi preskočimo samo tu priču kako je La Mer i nastao. Ova krema ima savršen miris, miris mora. Mislim da je koriste svi celebrity ovog sveta. Međutim, ja nisam videla taj efekat kao preporođena mi je koža. Oni vam kažu da La Mer nije krema, La Mer je lek za kožu. Prosto, ovo jeste lepa krema i da se ne lažemo, ovu kremu bih kupovala verovatno dosta često, da je cena znatno niža. S obzirom na to koliko košta, a da ja nisam videla efekat toga da mi je koža pala u nesvest, ja prosto smatram da je ovo previše, previše novca da potrošite na jednu kremu. Ovu kremu sam dobila, a onda sam ja odlučila da kupim kremu za okoločno područje, čija je originalna cena, sad ću vas slagati, mislim 26.000 bila. Nju još uvek imam, dakle od decembra, recimo da sam potrošila malo više od pola. Takođe, savršen, savršen miris, čisto, more i tako dalje, alge. I ona mi je jako, jako fina, jako mi se dopada. Opet se postavlja pitanje da li treba da izvojite 26.000 dinara i da date na kremu za okolo očno područje. Ne znam, ako imate viška para, da, ako nemate viška para, Afroditina krema sa kamilicom za okoločno područje je sjajna, Nikelova kremica je takođe sjajna, Clinique ima super za okoločno područje, dakle, obožavam, koristim, ali kada dođe sledeći put da treba da izdvojim jako puno novca da dam za kremu za okoločno područje, to će baš biti borba. Ovde je toliko vlažno sada da kontam da ću do kraja videa izgledati kao grdana. Ono što sada imam na sebi jeste novi puder koji sam kupila pre par sati i prvi put sam ga stavila na sebe. Ja sam presrećna zato što sam posle 5-6 meseci prvi put stavila jedan puder u jednoj nijansi na svoje lice. Zato što nekad miksujem dva, nekad tri, nekad četiri, to je nekada u nekim momentima stvarno bilo pakleno. U pitanju je Becca Ultimate Coverage. U principu nisam znala ni čula ništa o ovom proizvodu, jednostavno volim Becca kao brand i rekla sam ok, hajde neka srednja pokrivna moć. U pitanju je boja Buttercup, a evo ostavila sam i kutiju. Dakle, ovako izgleda i ono što je dobro jeste što sam pod jedan ubala boju i pod dva što sam ubala finish koji volim, dakle negde natural finish. Naravno, nemam još izgrađeno mišljenje o ovom proizvodu. Ovo je bilo informativne prirode, kažem ljudi, imam novi puder, koristim samo jednu nijansu, samo jedan brand i moj život će biti 20% lakši, bar u toku šminkanja svaki dan. Ono što sam koristila u proteklih par meseci jeste nekoliko pudera, ali dva koje sam najčešće koristila jesu ova dva. Prvi je Fenty Beauty Pro Filter Foundation. Dobro i kaže ovde Rijanica, kaže Soft Matte Longwear Foundation. Dakle, mat, ne pretrano mat, oksidira na licu, deluje dosta tamnije na licu nego što izgleda kada ga stavite na ruku. I moje u nijansi 185, jako mi se dopada to što kada uzmete nijansu pudera, jako često vam je gore-dole jedna nijansa odgovarajući koncealer, dakle 185 mi je bila nijansa pudera, 190 nijansa koncealera i tačno imate na onom rafu da vidite koji je podton. Jako se lako biraju nijanse i to je ono što volim kod Fenty brenda. Za one koji su okrenuti više ka drogeriji, jedan fantastičan drogerijski puder, a to je NYX Can't Stop, Won't Stop. Moj je u nijansi Nude, mislim da je super, koristila sam ga i samostalno i u kombinaciji sa drugim puderima. Mat, opet ne previše mat i mislim da je sjajan puder drogerijskog ranga i nešto što možete slobodno da nosite svaki dan. Kada smo već kod Fenty Beauty brenda, do sada mi se jedna stvar samo nije dopala, a to je Diamond Milk Gloss. Ovo je druga stvar koja je ok, ali ništa specijalno. Fenty Beauty Pro Filter Instant Retouch Setting Powder. Izgleda, opala, pogledajte ovo. Izašlo mi je tipa 200 grama pudera na... Ok. Ne pomažem sama sebi. Ovo je setting puder koji je za mene previše jak u smislu da baš je ono pojede ti svu onu hidrataciju koju ja ipak volim.
što mi se ne dešava sa mojim omiljenim Chanel puderom. Tako da bih rekla da ovo verovatno možete da zaobiđete kada je Fenty brand u pitanju. Kada smo već kod Fenty brenda, ono što je neizbježno da vam pokažem jeste ovaj blender. Ovo je dosta mali blender. Kada sam dobila to pakovanje, u njemu se nalaze dva blendera i pomislila sam, ok, još jedan brand je pokušao da napravi beauty blender, niko ne može njima da parira, međutim Rijanica, sestrica, je objasnila neke stvari. Ovo mi je definitivno trenutno omiljeni blender. Volim što ima ovu iskošenu stranu, možete dobro da bejkujete sa njim, možete da priđete ovde unutra. Jedino mi nije jasna ova strana, pretpostavljam da je to kao ovako će da stoji. Moja koža najbolje izgleda kada koristim ovaj blender. Savršena je stvar, nisam sigurna koliko koštaju ta dva u pakovanju, ali s obzirom na to da je ovaj već istekao, morat ću sad da kupim novi pa ću znati i tu informaciju. Generalno me dosta ljudi non stop pita, pa i moji prijatelji, kako tako lepo i fino izvučem konturu. Sada je ona malo jača zato što kada se snimam moram malo da pojačam jer se u drugom slučaju neće ni videti. I ja sam dugo razmišljala šta ja to radim drugačije od svih ljudi pa mi je tako suptilna ova kontura. I onda sam shvatila da je reč o četkici. Sigurno jednu godinu i po dana koristim ovu četkicu. U pitanju je Kat Von D Shade Light četkica koju sam vam pokazivala i ranije. Međutim, tek sam sad shvatila zašto je kontura toliko dobra, da ne kažem savršena. To je zato što je ova četkica jako mekana. Što je četkica tvrđa i što je gušća, to će vam kontura biti oštrija. Što je mekanija i što manje pruža taj neki otpor, bit će vam više suptilna. Nakon toga sam rešila da probam i druge četkice od Kat Von D brenda i mogu da vam kažem da su sve takve. Dakle, jako, jako mekane i po meni jedna od najboljih četkica u kojoj svakako vredi da uložite. Ja imam još dve, jedna je četvorka. Nju koristim za setovanje, nekada za rumenilo, dok ovu koristim svakodnevno, ovo je broj 20, i sa njom setujem cijelo lice. Od kad imam ove dve četkice, samo njih koristim u te svrhe. Bolje su mi od MAC-ovih četkica, bolje su mi od svih ostalih četkica i generalno sam oduševljena njihovim četkicama, tako da bih vam preporučila definitivno da probate Kat Von D brand za to. Kada već pričamo o konturisanju, koristila sam u poslije vrijeme jednu novu paletu, The Balm Highlight and Contour. Imamo dve za konturisanje. Sjajne su nijanse, dakle ne previše narandžaste, ne previše sive itd. Ovo je jedna žućkastija i ovo je rumenilo. Gore imamo dva highlightera i dva svjetla pudera. Jako je dobra tekstura, jako su dobre nijanse i mislim da je odlična, odlična paleta. Po meni jedina zamjerka jeste što je paleta baš onako velika i kada putujete nekako nije mi praktična za to. The Balm možete naći u Liliju. Sljedeća na redu jeste paleta koju verovatno dosta devojaka voli. Ja onako. Generalno, ja kada kažem nude, ja mislim nude kao nešto što ja sada recimo imam na očima, ali ja ovako ne zamišljam svoju nude paletu. Dakle, paleta izgleda ovako i po meni ima previše rozih nijansi. Prosto, što bi rekli stari Grci, not my cup of tea. Posle mi je objašnjeno da ovo nije nude paleta, ovo je the new nude, što znači da je Huda rekla da ljudi, ovo je sada nude, ovo je kao da nemate ništa. Znam da je Ena Luna obožava, da je Sara obožava, da je Ana Tukec obožava, tekstura je super, ali jednostavno ja kada kažem nude mislim na neke druge nijanse i koristila sam je svega dva puta. Kada kažem nude, ja u stvari mislim na ovu paletu. Kao što znate, jedno 6 mjeseci je Urban Decay brand sahranjivao prethodnu Naked paletu i izašla je Naked Reloaded paleta. Paleta izgleda ovako i ja sam je stvarno, stvarno koristila baš dobrano. Pogotovo ove tri zadnje nijanse, ovu brown, ovu baznu, definitivno mislim da će ovo biti moja omiljena paleta ove godine. Možete naći, sigurna sam, u Sephori i ako treba negde da uložite novac, ova paleta je sve. Ova paleta je kraj. Jedino što može da zaprijeti ovoj paleti i da joj oduzme mesto za paletu godine jeste MAC Kabuki Doll palete. Nadam se da se tako zove. Ovo je iz ove njihove posebne kolekcije limitirane. Ima tri shimmer nijanse koje obično stavljam u ovaj prednji ugao oka kao što sam to i danas uradila.
3 nude brown nijanse, kraj života, i 3 sedefaste. Znači, ovde se ne zna koja senka je veće ludilo. Na aerodromu sam se dvomila da li da uzmem paletu za oči ili da li da uzmem bronzer. Rekao, ma šta će mi još jedna nude paleta, sve jedno volim ono naked. Međutim, od kad sam uzela ovu paletu, neprestano je koristim i to je ono što ja sada imam na očima. Obožavam paleticu, jako zgodna zato što je jako mala. Ako budete negde vidjeli ovu paletu, znači obavezno je kupite. Kada kažem da sam birala između bronzera i palete, na kraju sam uzela dva proizvoda jer uvek kažem, Dunja, šta će ti toliko proizvoda imaš kući da nemaš potrebe da kupuješ još jedan novi. Međutim, onda sam reka sebi, ej, stvarno dosta sa štenjom. Tako da sam uzela Spring Bling Highlight Puder. Vi sad kada ovo pogledate, reći ćete, ovo nije highlight puder, ovo je bronzer. I ja sam ovo uzela kao bronzer. Otvaram i vidim da je skroz zlatno i kažem sebi, sad ću se roknuti bukvalno, zato što ja nisam želela još jedan zlatni highlighter, ja sam želela bronzer. U stvari, u pitanju je poluprevara, zato što on samo na površini ima udaren onako finish zlatni, a ispod toga se nalazi topao bronzer koji ja stavljam preko konture i to je ono što imam i sada. Savršena stvar, pogotovo za leto. Sljedeća dva proizvoda koristim dosta dugo. U pitanju su YSL Couture Blush i Couture Highlighter. Ovako izgledaju jedan i drugi proizvod. To je ono što ja svakodnevno već nekoliko mjeseci imam kao highlight i kao rumenilo. Savršene nijanse, ne pretarano, baš su onako suptilni highlighter i suptilno rumenilo. Ja ne vidim da ću uskoro menjati ova dva proizvoda. Sljedeća stvar jeste pa životni spasitelj u ćelavosti, bukvalno. U pitanju je L'Orealov Magic Retouch. Ova je u boji Dark Ice Brown. Obično koristim Dark Brown, ali verovatno nisam naišla na Dark Brown kada sam kupovala posljednji put. Izgleda ovako, sprej je u pitanju. On u principu služi za to kada imate sede koje niste stigli da prekrijete, ca i sedih više nema. Neće vam ispariti, već će vam trajati do narednog pranja kose. Svakako se ne preporučuje da ovo koristite svaki dan zato što vam zatvara pore i može da vam smeta ako budete preterivali sa tim, a znam i neke koji su preterivali, a to nisam ja, majke mi. Tako da kada pravim ovako razdeljak na sredini, pa na primjer dole napravim punđicu ili kada pravim one svoje lokne, vidjeli ste u tom videu verovatno, volim da poprskam ovo jer prosto čini da vam kosa izgleda daleko, daleko gušće i sjajna je stvar, sigurno jedan od godišnjih favorita, kao pošto sljedeći put kad budem sela ovde, to će biti godišnji favoriti. Sljedeća stvar također za kosu, u pitanju je Bumble & Bumble Surf Infusion, spray koji čine so i ulje i koji je za onako beach waves. Ja sam ogledala kod Huda Beauty i kod mnogih drugih influencera svetskih, i kupila sam konačno u Londonu i hvala Bogu odlučila sam da kupim mini pakovanje jer da sam potrošila još koji dinar, dolar ili funt na ovo, ubila bih se. Previše masno, ne pomaže mojoj kosi da bude u beach fazonu ni na koji način, tako da za mene jedan veliki promašaj. Da li sam ja luda? Ja evo ne znam. Evo još jedan proizvod za koji se pitam da li sam ja luda. Clinique Take the Day Off, balm za skidanje šminke. Nema kod koga nisam videla da ovo sjajan proizvod, uključujući Enu Lunu, koju sam u jednom trenutku pitala, devojko, ti mene lažeš da je ovo dobro? I reka sam joj da mi objasni kako ona koristi proizvod, s obzirom na to da za mene ovo ne radi. Pokušala sam da koristim ovo na suvu kožu, dakle direktno na šminku. Onda sam pokušala da prvo pokvasim kožu pa da koristim ovo. Meni ovo ne skida šminku dovoljno brzo, dovoljno detaljno i prosto not my cup of tea. Ostalo je još da vam pokažem 4 karmina koje koristim u posljednje vrijeme, kao i jednu presvetu olovku za usne. U pitanju je Aura 62, koju naravno sad imam na usnama, i 3 MAC karmina i 1 Maybelline. 3 MAC karmina koje su sva 3 negde nude, neki malo više rozikasto nude, neki malo više krem, neki malo više brownkasti. Half and half, creme de nude i cream cup. Ova 3 karmina imam uvek i stalno na sebi, samo je pitanje koji stavljam prvi, u zavisnosti od toga zavisi i koja nijansa će dominirati, ali to ćete već vidjeti u jednom od narednih videa, a ja
neću da vam kažem koji je to. Eventualno, ono što uradim jeste da dodam svoj najomiljeniji bedest bež iz moje prethodne kolekcije sa Maybellinom. I ukoliko njega stavim, onda su mi usne još onako više izgledaju kao da imam neki sjaj od gore, a u stvari je ovo ruž koji da taj neki dodatan sjaj. Naravno da ovaj ruž možete i dalje kupiti iako nema znak Dunja. U pitanju je nijansa 50 koji možete kupiti u bilo kojoj drogeriji. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali i stižu vam novi videi u maju. Sljedeće nedelje stiže vlog. Ono što sam zaboravila da vam kažem jeste da vam želim srećne praznike, srećan Uskrs i za one koji su slavili prošle nedelje i za one koji slave ove. Ljubim vas i vidimo se već krajem ove nedelje.